Dobar dan ljudi, evo me u trećem vlogu u istom prihodu pesnica moje sestre. Duda, dođi, da vidiš kuću, Ava, dođi, vidi, ajde si vidi. Evo je moj studnja. To je Duda. Ne vidi se uopšte. Vidite, to je moja sestra. Ćao. Reci ćao. Reci ćao. To je Duda. To je bilo to. Sam te rabim tako na sestru. Ćao.